Situacija sa koronavirusom u opštini Zrenjanin i dalje zabrinjavajuće. Broj zaraženih iz dana u dan raste, iz toga je gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura apelovao i danas, kao i svojih prethodnih dana, da se ljudi čuvaju, da drže distancu, da nose zaštitne maske, kao i da se ne kreću tamo gde to preko nije potrebno. A kao što vidite ovde, ispred COVID ambulante u naselju Zeleno polje, ljudi se svakog dana skupljaju, svakog dana ih ima sve više iz razloga što osjećaju određene simptome, neki su došli samo na kontrolu jer su već bili zaraženi koronavirusom, ali ono što je najvažnije, kažu da se u ambulanti odvija sve po planu i sve po zakazanim terminima. Statistika kaže da se u Zrenjaninu u poslednje dve nedelje na dnevnom nivou registruje oko 80 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Podaci jesu zabrinjavajući, naročito što se ne smanjuju i što je među obolelima najviše mladih ljudi. Došao sam na pregled i bio sam pozitivan na COVID i sada sam došao, posle 14 dana su mi rekli da dođem opet na pregled. A koje si, kaže, simptome imao kada si bio pozitivan? Pa nisam imao temperaturu, ali bio sam malaksao, jako sam kašljao, kijevica, bolove u plućima, mišićima i tako. Da li se sada bolje osjećaš? Pa bolje se osjećaš, malo kašljucam, ali dosta bolje. Pio sam antibiotik, hiomicin i vitamine sam uzimao, cink, selen, vitamin C, flimucil. Da, oni su mi dali flimucil i tako da. Ja sam kao moj brat imao iste simptome. Temperaturu sam baš imao, izgubio čulo ukusa mirisa, malaksavost, groznica i on se javio neinfektivno da sam bio i testiran i nalaz pokazao da sam pozitivan na COVID-19, nažalost. I koliko si dugo bio izolaciji? Evo, u petak bio 14. dan, javio sam se i rekao su danas dođemo na kontrolni pregled pa ćemo vidjeti šta će biti dalje, ja se nadam da će biti sve dobro. Se sada bolje osjećaš? Od mnogo bolje se osjećam, nije mi što malaksavost i polako izlazim izolacije i tako da... Koliko imaš godina? 23 godine. Da li si se mnogo kretao pre nego si se zarazio? Da li možda imaš predstavu gde si se mogao zaraziti? Pa iskreno nisam se mnogo kretao, stvarno sam poštovao mere i nošenja maske i dezinfekcije ruku i svega. Sad ne znam, stvarno iskreno ja se pitao da si se zarazio. Evo, vi ste sad napustili upravo COVID ovde ambulantu. Kažete nam kakva je situacija unutra? Pa sve ide po protokolu. A vi ste bili zbog? Bila sam dve nedelje u izolaciji. Pošto sam osjetila te neke simptome, astmatičar sam inače, pa ne znam, gubim glas, malo teže dišem i malaksalost. E sad, nalaz je pokazao negativan. Dakle, test na COVID je negativan, da. PCR test? Da. I to je to. Šta su vam preporučili sada, kako da se ponašate? Zbog astme imam još neku terapiju i to je to, a negativno se tiče. Da li je ovo vaš prvi odlazak u COVID bolnicu i da li imate neki simptom? Pa ja sam preležala koronu, 10. mi je konstatovano da imam i sad sam došla na kontrolu. Da li se sada dobro osjećate? Koje ste simptome imali? Bolje mi je, pa temperatura mi je bila 38, kasnije 37 i preko 37 i to je trajalo, boga mi, 10 dana. A da li ste ponovili sada test? Sad sam došla, ne znam šta će doktor kada mi kaže. Kako bismo bili odgovorni i solidarni, kako prema sebi, tako i prema drugima, moramo poštovati propisane mere zaštite, jer je to trenutno jedini način da ostanemo zdravi.